Dobar dan. Dobar dan. Šetamo. E, bilo nekad svakodnevno s lastom iz evropske gradova. Šetamo! Si, pa je majstore! Šta radimo? Ne, dajem si rutinju. Šetamo. Ako, pa gde ideš? Kada je dobro da kopam, bolje da šetam. A što ne daju da kopiš? Ne znaju mi, bio sam ja sam se prošvertao, bio sam u vinograd i režem i kopam i čistim i boli mene dupe, a sam moram ovo da poštujem. Sad šetaš? Da. Uživaj samo. Ajde. Čuvaj zdravlje. I subotu i nedelju ovako. Do ponedeljka do peta. Vrši izmene u radnom vremenu. Dozvolja nula, samo dve osobe, bravo. Ovde mogu svi. Lokal se izdaje. Vidim nigde. Organe reda, očigledno da veruju u starije od 65 godina. Idemo. Sad ću ja tamo. Ja ću odavde. Ajde, zdravo. Vidimo se. Jednog dana. Milko, šetamo. Čeda i njegovi kučići. Muzej.